Ljudi, ko pije ovaj tip čaj, ja sam nešto primetila kod njega. Mi pijemo blato. Pogledajte. Evo, sipala sam ga malo i nema blata. Evo, ja sam ga malo sada izgasila. Evo ga, gazim ga. I pogledajte vi ovo. Vidite vi? Šta je ovo? Šta je ovo? Pogledajte još malo da ga izgazim. On će više postati blato. Če vidite šta mi pijemo? Če vidite? Vidite, mi pijemo samo blato. Samo blato mi pijemo. Samo blato. Ček mi je pukao zid. Samo blato pijemo. I nikad više ovo nemojte kupovati kao što sam ja budala kupila. Vidite kako to unutra izgleda. Da ću sada ja lepo sve da prostim. A šta mi fali? Prostim. Zgazim. I bacimo u čumbur. To je to. Ćao. I zapamtite, nikada ovo više ne kupujte. Ćao.